želimo da ih pozdravimo. To su najbolje igračice, šta je li? Danas je odan. Samo ćemo sad da pitamo neko od njih da dođe ovde malo da pozdravi igračice. Ma, ajde, ajmo Marija Obradović je ovde sa Dadana. Tamara, izvolite malo pozdravite ovde našu budu. Reprezentaciju Srbije od 1. decembra očekuje sve skupa. Molim vas dođite ovde, Ljubo. Sportistima, rukomet je do skoro. Rukometnom turniru poklonit će dres reprezentacije Srbije. Ajmo malo da mahnemo i da... Evo, mogu reći da smo jako sreći, smo danas specijalni gosti ovakve manifestacije. Jako nam je drago što danas možemo upoznati, da kažem, našu budućnost rukometa, a s druge strane, vjerojatno je njima drago što mogu upoznati svoje idole. Tako da je obostrano zadovoljstvo danas biti ovde. Tripe mi idu u najboljem redu, cure vredno rade, treniramo svakog dana po dva treninga. Imamo veliku želju da napravimo najbolji rezultat moguće u ovom trenutku, pošto imamo veliki problem sa povredama i još uvek nismo sigurni ko će ići na prvenstvo. Tako da još uvek je rano da ti kažem tačno sad šta će biti na prvenstvu, ali da sad idemo korak po korak, neka bude prvo drugi krug pa ćemo dalje razgovarati. Pa za mene možda bila jedna i od najboljih u mojoj karijeri i neka svaka sledeća bude još bolja ako je to moguće. Jeste, prvi put prisustvujemo ovoj organizaciji, jako mi je drago što smo deo ove organizacije, da ulepšamo i da što uspešnije bude i sledeće godine bude još posećenija i što ovoj deci dajemo neki uzor da bude što bolji, da više treniraju i da postanu kao i mi, da će Bog seniorska reprezentacija buduća. Pa jesmo zadovoljni, mnogo se radi i trenira, što mislim, zato smo se iskupile da bi otišli što bolje na to svetsko prvenstvo, da pokažemo šta možemo da uradimo u Nemačkoj i očekuje nas jake i ekipe koje se neće predati, tako se i mi nećemo predati. Što se tiče povreda, to moraš da pitaš ovaj drugi deo, što su zaduženi. Ja sam veoma zadovoljna što se mene tiče, trenutno sam član mađarske ekipe Kišvarde. Uspešni smo, jesmo na sredini tabele smo, tek sam počela da upoznajem taj neki mađarski rukomet koji je mnogo jaka liga i gde stvarno ima dobrih ekipa, gde svako svakog može da pobedi.
bez obzira i dobri Đer, dobro, Đer je nešto iznad svih, ali mi smo sad da smo izgubili 30-26, dali smo dobar otpor, jako sam zadovoljna, pa ćemo da vidimo šta sledi dalje. Pa ja se nadam da hoće, ali sve zavisi ipak i od nas i kako budemo ostavili srce na terenu.